Dobar dan. Dobar dan. Što se radi? Hvala. Škola plivanja. Škola plivanja, radimo punom parom. Koliko ih ima ovdje? Trenutno imamo 40-ak dječaka, ali smo podeljeni u grupe od 10. Jutro smo krenuli, je prva grupa od 10, od 11 su bile devojčice, one su bile malo više, sad dječaci, pa onda od pola jedna nova grupa i tako se smenjujemo. Otprilike prvog dana je bilo oko 300 deteta dok se nismo podelili. Sad da se ne naljute ovi drugi u drugim školama, ali ja bih rekao da je plivanje hit. Pa mislim da je najmasovnije. S druge strane i novi objekat i svi žele da prisustvuju ovim časovima dok je ovo još novo, dok još uvijek bude zanimljivo. Dobro, ali roditelji znaju, plivanje je zdravlje. Da, naravno, plivanje ne da je zdravo, nego je najzdraviji sport. Prvo što je opasnost od povređivanja mnogo mala, da ne kažem nikakva. Drugo, za sam organizam, pogotovo za srce i za taj sistem je veoma zdravo jer smo u vodoravnom položaju, srce lakše pumpa, tako da nema opasnosti od premora i nekih. A tamo su neplivači? Tamo su neplivači, u malom bazenu rade. Sa njih ima dosta? Da, da. Njih ima više nego plivača. Ne mogu da stanu svi odjednom u malom bazenu, pa onda ih delimo u grupe. Dobro, ajde, srećan rad. Hvala.